Program koji sledi sadrži plasiranje proizvoda. Zovem sin Martina Đelković, živim sa čerkom, sinom, majkom i bratom pocu. Razveo sam se 2006. godine od žene, posle toga onda ja sam došao ovde kod brata, on je rekao da mogu kako već da tu da ostanem, jer je i ovo i moja kuća naravno i eto. Deca su pripala ženi. Prvo je Kristina došla pre 3 godine, Veljko pre godinu dana kod nas. Sami su došli, samo inicijativno. Jednostavno ne žele više sa njom da žive. To najmlađe dete i on se zove, on je kod žene. Iskreno bi volao da bude i on s nama, pa kako nam je, tako nam je. De, za dvoje tu je iza nje, to bi bilo iza njega, naravno. Volela bih da Jovan dođe i da živi ovde s nama. Iako sam kod majke imala uslove u kojima mogu da živim, ipak sam došla ovde i nije mi smetalo što je ovo ovako, zato što sa ocem bolje slažem. Ja sa svojom decom imam odnos na taj način što smo mi prvo drugovi, pa sam tek onda otac. Možemo zajedno sve. To je kuća ostala od moje majke. Pa se otac posle poženio i onda imao Martina, imaću. Mi mora njih da izdržavamo i da žive s nama isto kao da su moja deca. Majka sledeće godine, eto, puni Bož zdravlja 70 godina, ali nestaje. Ja mislim da to nju i održava. Oko stoke, oko kuće, oko spremanja, oko pranja. Radio sam kao rukovac građevinskih mašina. Trenutno sad nadničenje više. Od toga živimo, naravno, znači od toga. To nam je jedini izvor prihoda i meni i bratu po ocu. Snalazimo se. Iskreno da nisu njih dvoje, majka i on, ja ne znam šta bi radio. Sve što imamo, sve sami proizvedemo. Počev od krompira do hleba, što bi rekli. Pa kupili smo malu svinju i sad smo joj hranili. Sad imam prilike, 150 kila. Jednostavno volim ovde da se dođem, volim selo, volim te životinje da pomažem čiki babi. Idem u tehničku školu i smer sam modelar kože. Pa u internatu sam i super je, mislim, imamo sve uslove tamo ima. Sobu idealnu. Dolazim ovde vikendom, kad su tako raspusti, praznici. Volim da sam tu sa njima. Sam u internatu i gore. Pa, ima odlični uslovi, soba je odlična. Toplo je, ima kupatilo, ima sve. U internatu su im mnogo bolji uslovi nego kad su ovde. To me najviše me to pogađa, iskreno. Prostor je najveći problem. Prvo je problem što nemu deca kupatilo. A kad se svi skupimo, nema mesta za svi. I onda se ne uze od komšiju sobu, tu komšiluk, i onda idem te spavam gore. Bude gore, spava gore. Njemu sam naravno beskrajno zahvalan zbog svega toga što eto, podržava nas. Ova naša kuća ima još jedan sprat gore iznad, nikad nismo uspeli, nikad nismo mogli da skupimo para, da se proširimo, da bih odvojio, eto, decu barem, da svako ima svoj kutak. Pa to je stara, ona je građena još 66 godina kuća, to od ciglu zidana.
Vodu imamo tu ispred kuće, tu malu česmicu. Kupamo se na taj način, to imamo veliko korito, ja se umijam. Pa meni ništa ne pada zbog deca, ništa teško. Jer ja sve pokušavamo da izvučemo deca. Jer mi nemamo drugo. To jedino nam ostaje. Došli smo ranije jedno 3-4 nedelje u Knjaževac. Velika je kuća u pitanju, ozbiljni su radovi, ali zaista specifična porodična priča i hoćemo da se potrudimo, imamo ogromnu pomoć opštine. Pomoć opštine, da, to je najbitnije. Tako da ćemo ovu porodicu da iznenadimo 4 nedelje ranije, preduzimač će da dođe, Juga će da ga sačeka i onda ćemo da napravimo plan šta oni treba da urade pre nego što mi dođemo. Da, ima baš dosta toga, ima dosta... Dodatnih radova. Dodatnih, baš ono, nema poda, nema... plafona, nema stepeništa, baš treba da se septičke radi. Jame, nema vode u kući, nema baš dosta toga. I to ćete sada da čujete šta ćeš to ti sve da dogovoriš sa preduzimačom. Boga mi, bit će mu loše. Bit će mu loše sigurno. Ja se nadam da će Martinu da bude dobro. Idem ja da vidim ko je u kući. Jel ste vi Martin? Da, ja sam. Šalim se, znam ja da ste lepi i da imate lepe plave oči. Plavo-zelene. Ja sam Tamara. Hvala lepo. Jel ovo neka šala ili? Nije šala. Jel ste sami? Nije, iskreno te pitam. Ne, majke mi nije. Ne. Došli smo da vam radimo kuću. Okej sam. Pa nema veze, pa meni... Meni je drago kada ljudi zaplaču i osveće. Okej sam, iskreno. Evo, drago mi je da smo uspeli da vas iznenadimo. To pre svega. Sjedite malo. Čekaj, ajde to malo ljudi. Ajde. U kolima je moj šef majstora. Oni će da dođu sa našim građevinskim preduzimačom iz opštine Knjaževac, koja će nam puno pomoći. Sad. Okay. I sad ćemo mi da napravimo plan... Šta će oni nama da rade od pripremnih radova naredne 3-4 nedelje pre nego što mi budemo došli, jer znate da mi kad dođemo mi uradimo kuću za 5 dana. E, da bi to bilo moguće, morat će da rade oni i da vi sarađujete sa njima u narednih par nedelje. Ja sam rukovod građevinske mašine. Dobro. Znači, jole, kao svako seljačko dete, znači, od igle do lokomotive, znam sve drugo šta da radim. Znači, sve što treba pomoć, fizikalija... Sad ćemo mi da napravimo sastanak, da ih pozovemo da uđu. Može? Ajde. Martin je sa dodatnim majstorima imao rok od 3 nedelje da pripreme podove na oba sprata, naprave otvor za stepenište, sruše stari, sagrade novi dimnjak, urade krovnu izolaciju, izbetoniraju stepenište ispred kuće i da počnu radove na fasadi. Na naše oduševljenje, majstori i Martin su svoj deo posla veoma ozbiljno shvatili i uradili i više nego što im je rečeno. Iako je naša ekipa kod Anđelkovića stigla 1. aprila, na licu mesta ništa nije izgledalo kao šala. Ovi kuću prineli kraju. Dobar dan. Dobar dan. Brat od Martina. Da. A Martin je tu. A tebe znam. Da. Kako ste? Pa šta bre, da se ne ljubimo obude se. Zdravo srce. Mi sve bre bolesti lečimo. Zdravo, veliko. E, dobro. Gips nam je znači stigao. Dajte da vidimo šta je sve odrađeno. Jao, i ovo je odrađeno. Da, je trotoar, da. Jel' tako? E, da. Jel' smemo mi u kuću? Ajde. E, nema šta, mi smemo u kuću. Daj da se pakujete vi.
Desi, čoveče, si vredan. Dobro. I od vrednijih vrednijih. Jel' tako, bravo? O, pa to je ekipa. Dobar dan, ekipa. Pa ja vas dvojicu prepoznajem. Ali još nije na šminka. Pa ja sam se malo sada dotirala, kako ste? Dobre, momci, svaka vam čast. E, Aleks. E? Doći. Daj da zovemo Jugo, molim. Aha, ajde. Daj mi telefon. Što ovde ne rade? Nemamo domet, nego moramo sa fiksom. Ajde. Dobro, plafone mi gipsom. Dobro, to imamo i posla ovde. Jugice. Ajde, molim te, krenite. Ovde nije baš onako kako smo se nadali. Ajde. Hoćete gore da vidim. Jel danas 1. april? Jeste. 1. april! Ba to! E, da vide malo. E, da vi... Uau! Pa ovo je ludi. Jao što sam srećna, Martine, ko da je moja kuća, majke mi moje mile. A šta ja da kažem? Jao, ne znam šta da kažeš. Pa ne, ja mi da pevam, ali... Ti da kreneš da učiš da pevaš, ako nisi pevao. Da. Do sad, jao. A dobro, ima 5 dana. Dobro, jedino gips. Wow, gips, a dobro, bre. Fantazija. Ajde, srce. Dobar dan. Hoćete postati se parkirati. Dobar dan. Dobro. Ne baš da si toliko smrknuta. Ajde, nije baš toliko strašno. Ajde. Moje. Vidi ovde gore. Zezali smo te premalo, Jugo, zato što je 1. april, bre, čoveče, malo se nasmeši. Neću da se nasmešim, uplašio sam se stvarno kog, što sam ja bio. Ajde da krenemo sada od ulaz. Od ulaz, znači ulazimo ovde, predsoblje, zidamo zid, kupatilo. To je jedino mesto u kući gde možda bude kupatilo. Sve mi je to jasno. Malo ćemo da imamo problem, moramo da otvorimo prozor zbog onog tamo zida, ali ćemo da sečemo, pretpostavljam, a? Da, da. Bolje da je urađeno nego da je nije bila prvo aprilska šala u svakom slučaju. Evo viši lepo ovde izgledi ljudi. Ne, ne, sve je super. Ovde? Ovde nam je spavać soba, ovo ne možemo da delimo, nije dovoljno veliko. I ovde smeštamo brata i baku. I baku? Da. Pa da, dobro. Ovde, pošto sam i ovde stepenište za sprat, ulaz nam je tu i ovo će biti generalno njihova glavna prostorija za okupljanje. Kao dnevni boravak. Pa ne, ja sam ipak mislio, pošto je ipak seoska sredina, da ovde napravimo jednu veliku, lepu kuhinju na ovom zidu i da imamo veliki trpezarijski sto. Dobro. Jer jedni su nam dole, drugi su nam gore, nekako će uvek ovde da se sretnu i... I to je tačno. Nekako je ovde centar. Kreka dolazi, Kreka je uradio merdevine, kaže, tako da će vrlo brzo da ih postavi i onda će da se bavi ogradom. Misliš, stepenište merdevine imamo. Ovde je dnevni boravak. Aha. Imaćemo jedan tu zid, čisto da odvojimo stepenište od dnevnog boravka, da sad ne bude baš... Dobro. Ovde formiramo jedan mali hodnik, imaćemo osvetljenje i ovde je soba za Kristinu. Tu nam treba još jedan prozor. Dobro, nije prvo. Torić. Dobro. Soba za Kristinu. I ova je soba za dečake. Dobro, znači dva brata ovde, Kristina tu, Martin će u stvari da spava u dnevnoj sobi, što je u redu. Mislim, to je soba za njega svakako. Oni će svi u svojim sobama da borave, a najviše će da borave u kuhinji. U kuhinji i trpezari dole, da. Pa da. Tako sam i mislim. Ovako, imali smo male prozore, imali smo velike prozore, a sad mi treba puno prozora, jer imamo kuću na dva nivoa, znači prizemlje i sprat. Jesu stepenice gotove? Nisu još, ali pri kraju su, znači... Montiramo. Kad će da budu gotove? Kad kažete. Ajde što pre, molim te. Hoćete da bi mogli da idemo... Pa, ko bi moglo danas... Ko možeš, nama je super. Donesi ti danas te stepenice. A šta ćemo za ogradu? Kaži mi da je 4 metra sad preko. Vidi da je 4 metra. Znači odavde. 4 metra, evo ga. To je sasvim dovoljno. Znači jedan stup ovde, drugi ovde. I to da bude dvokrilno srce, razumeš? Da, da, da. I onda kapičik ovde. Je li tako? Da, još kapica i to je to. Eto ti. Sa olupcima je stvar mnogo jasnije. Jeste.
Jeste, mi... Nema šta. Mere smo uzeli i sutra krećemo montažu. Evo nam fasaderi. Prosto ste mnogo lepo uradili fasadu. Mi sad i prednju vam ostavljamo da vi završite, da kompletirate sve. Pa što moramo mi? Pa morate, zato što lepo radite. Moramo. Pa što se mora, nije teško. Na tam? Evo. Lako kreki, ja opet kažem. Prošli put isto nimo pomoćne radnike, nego smo mi sami ovo, on je došao i neka dva njekova pomoćnika radili ove betonske stubove. A ne sad, čoveče, pa ja imam, pa vidi ovo. Pa vi ste... Pa ne da ste profi, nego nema, idi. I to se ne može okrene. Da. Dabe ti možda krene, svako može se desi veliko trije da okrene. Da. Pa ne radimo mi od juče. Ma normalno, ma to se vidi odmah. Imam ja da vam kažem nešto, imam ja za vas... To. Ovaj, još jedan strašan poduhvat, jer ja vidim sad s kim imam posla, da. Potpuno mi jasno. Da. Ajde kada ovaj, završite sa tom rupom, samo da vam pokažem, može? I sad treba da se okosi. Da, zlatne sva. Nosi dve bebe i ovo je okej za nju unutra sada. Međutim, nešto ovo liči? Nije nešto. A na. Pa ni nešto. E, pa ja za moju kozu bih htela da i mi napravimo... Odelenje. Odelenje. Pa da. Hm? Pa može, samo ne može to sad ovih dana baš momentalno za... Što kaže, za... Ma šta bre, ne može bre, baki. Dobro, redu je. Ajde bre, baki bre, ima da organizujemo još pomoć od komšija, nemoj da zezaš bre, kuću uradimo. Jel da ga napravimo kako valja, da se malo izabetonira pa se zida? Puno hvala Bogu, pa mora se praviti temelj, znaš kako se pravi i varga. Mile, od sutra krećemo ti i ja, a ti, baki, možda nam se priključiš. Ma i on će... Pesimiste ne primamo u društvo. Ali ovo, ja mislim da... A šta imamo mi posao da bi... Pa završimo sad one betonske stubove tamo i dođemo vamo. Gospodja, nastrešnicu kompletno... E, znam, znam. To, pa nastrešnica, pa koza. Dobro, pa dobro. Da, ja mislim... Pa ma je. Dobro, bre, baki, bre. Sve u redu, ma okej. Okej. Oj. Ne. E, vidi, Miloše, ovako, sad ćemo lepo ovo pomerimo. Ovako lepo odavde. Dobro. Kanal sa ovom užom. Najužom. Najuž, tako i. Kreni manje od pola kašike pa pravi mali pad, onako. Taman uvati pravac i pravo tamo da će da bude septička. E. I ovaj prstenovi treba da stignu, pa kad stignu to ćemo sa velikom, jel? Da, da, da. Da ovih spuštamo. Da šta mi je, moram nešto te pitam. Može. Svakog bageristu koga sam pitala, kako mu je, on kaže da umire od posla i da ide na 200 strana u toku jednog dana. Da. Imaš mali bager, imaš veliki bager i ti si završio posao za... Da. Za ceo život? Ceo život. A koliko treba da ja ovako teram kao ti?
6 meseci. Ajmo, momci, bez posla. Je li tako? Može. U vodovod, tako javno, je. Komunalno, da. Voziš bagir, malo po malo, zaradiš za privatan, kupiš privatan. Malo, jel ti znaš, Roki, ja ti nikad nisam rekao, čoveče, kad sam ja počela da se bavim ovom emisijom pre, šta ja znam, 6-7 godina. Da. Ovo! Ovo je bio najteži posao koji sam radila do sad. Zašto? Zato što je mikser bio pa sve napreduje. Da, i kozmetika za ženske, naravno, i za ljude, i kozmetika u građevinarstvu. Znaš koliko je bilo teško ovo? Ljudi nemaju pojma da ovo možete iščupa... Može da te okrene sve. Pa li tako? Može. Pa ti si mlad stepčio, pa i tebi treba da bude... O tako, gledaj sad ovo, ništa. Zamislite, molim vas, koja je to sudbina da se ja vratim u selo Ravna. Ovde sam bila zimus zbog Timako Minusa i snimali smo ovaj arheo etnopark i dvopređene čarape u muzeju. Takva vrsta pletenja je baš karakteristična za Knjaževac. Za naš kraj, jeste, jeste. I naše udruženje radi repliku muzejskih primeraka. E sad, gde su nam dezeni, Marina, kod tebe? E, ovako, sad ćemo videti. Ovde su ovaj... te šare, ovo je ženska. Aha. Čarapa koja je duža. Dobro. I ima ove veselije boje. Dobro. Ovo je muška, koja je kraća. Znači umerenija, da, malo, umerenija, dobro. I kraća je čarapa. Aha. Znači to je. Dobro. A svašta pletete? Sva. Ne pletete samo čarape, pletete razne stvari, ali dvopređene čarape su zaista nešto što je baš specifično za ovaj kraj. Pa to je divno. Jel smo uzele mere za Milicu? Jesu. Da malo da ju probamo. Evo, da li je nešto dobro? Već, taman, ovaj. Super. Ajde, Milice, da smo pogodili. Ne yes. Steže. Ne steže ništa. Ovo ovako... Da, šara je od ozgo. A, šara. Ako čarapa, šara je od ozgo. A, da. Kako smo rekli da se Knjaževac zvao ranije? Gurgusovac. Gurgusovac? Da. Zašto se zvao Gurgusovac, jel ti znaš? Pa znam. Kaži, zašto? Pa po golubovima. Jel to tačno? Po golubovima je dobio ime Gurgusovac. Tako je, tako je. Postoji nekoliko teorija u stvari kako je Gurgusovac dobio svoj naziv. Po jednoj od tih teorija, Gurgusovac je dobio naziv prema vrsti golubova, gurgusanima, koji su živjeli u velikom broju na okolnim brdima. Prema drugoj teoriji, Gurgusovac kao naziv potiče od turskog naziva Gjurgurusu, što u prevodu znači Đurđeva voda, koja je izvirala kod Miletine crkve u blizini samog grada Knjaževca u jednom obližnjem selu. Sad se nalazimo kod vrlo važnog mesta za knjaževačku istoriju, Gurgusovačka kula. Ona u istoriji nije poznata po lepim događajima, nažalost. Šta se ovde dešavalo? Knez Mihajlo Obrenović je vladao Srbijom do 1842. godine. Taj čitav period njegove vladavine poznat je pod nazivom Ustavobraniteljski režim i to je trajalo od 1842. do 1858. godine. U tom periodu oni su smatrali da vlast Aleksandra Karađorđevića treba dodatno ojačati na taj način što će ukloniti pristalice dinastije Obrenovića i smatrali su da je pogodno da upravo u Gurgusovcu iskoriste nekadašnju zgradu Gurgusovačke kule, dakle iz turskog perioda, i da je pretvore u zatvor političkih zarobljenika gde će biti dovođene pristalice Miloša Obrenovića. Među ovim zidovima je mnogo zarobljenika stradalo i upravo same priče
kako su oni živjeli, u kojim uslovima su živjeli, kako su stradali, izazivali su velike strahote, tako da je iz tog perioda upravo Gurgusovačka kula ostala upamćena u našoj istoriji kao srpska Bastilja. A inače, u poslednjih par godina opština Knjaževac je preuredila Gurgusovačku kulu i dala je jednu potpuno drugu namenu, a to je letnja pozornica na kojoj se danas održava Festival kulture mladih Srbije koji ima tradiciju još od 1962. godine. Bliski saradnik Nikole Pašića, prvak tadašnje Narodne radikalne stranke, predsednik Srbije i iznad svega dobrotvor i borac za narodna prava, Aleksa Aca Stanović jedna je od najznamenitijih ličnosti Knjaževca, Timočke krajine i Srbije. Optužen je za učešće u Timočkoj buni 1883. i Čebinčevoj aferi 1894. godine, pa je sa kumom Nikolom Pašićem bio primoran da pobegne iz zemlje. Na suđenju za Ivanjdanski atentat proglašen je nevinim. U njegovoj kući, sagrađeni u stilu recesije 1910. godine, danas je smešten muzej grada koji podseća na građanski Knjaževac, jednu od najstarijih varoši u Srbiji. Ovo je skoro steglo. Nemoj, Mico! Nemoj, Mico! Jao, Mica se potpisala. I treba. I treba. Jel vidite? Što je dobra, sada je kružna. Da, sad smo napravili krug. Dobro, koji je ovde plan? Šta je, sad ćemo Dragan da počne da zide, jer okej ćemo pomognemo. Šta znam, nekih pet reda ćemo da zidamo danas i sad ćemo malo da zategnemo, pa ćemo sutra da nastavimo i nastrešnicu krov da napravimo. Ma jednu vodu, jedna vrata. Jedna vrata i to je jedna. To. Pa ovo je sasvim dovoljno, za tri koze. Pa evo super. Vidiš gde su sad, koliko malo. Jel ste prokokodakali danas? Još malo, sutra ćemo. Što se bre ovo tako odužilo? Koje? Pa ova nasrešnica. Pritom je ovo krivo, baki. Rečeno mi je prvo da bude 2,40, pa smo stavili pa je visoko, pa ga smo ga skinuli ponovno. Aha, znači moji su menjali projekat? Da. Dobro, neka ih oni taman, možda su i oni srećni, da budu malo napolju, da tamo rade štalu, a vi onda ovde. Može. Šta beše? A, ovde je kuhinja. Kuhinja dnevna. Kupatilo gotovo, potpuno. Jeste vi gotovi ovde? Sve pod kontrolom? Da, super. Sutra krećenje. Samo zdravlje Boga. To je to. Zdravlje Bože. Da. E, pa dobro, baš nam je lepo. U, što je lepo ovde. E, moj Ivča, samo si ti ovde, viš da su svi izašli napolje, čoveče. Samo ja sam, da. Pred krećenje, da. Sa omiljenim ovim tvojim pištoljem. Ovom alatkom, da, pištoljem, da. Siliconiranje se završava na ovom spratu. Polako, lagano silazimo dole i krećenje je već krenulo. I to odakle to će da krene krečenje? Krečenje je već krenulo iz onih prostorija. Divno. Ček da vidimo ove. Dalje moguće, svi su se sjatili, Ivčo. Nije ni čudo, poće da kreći neko ovde. Hoće biti krečenja? Pa, vidim. Možemo samo da zavidimo sada deci, pošto mi nismo poneli kupaće kostime, nego možemo samo da eto, uživamo ovde na omiljenom kupalištu Knjaževčana. Mi se sada nalazimo na termalnom izvoru Rgoška banjica, kao što ste rekli, omiljeno kupalište naših sugrađana, ali takođe i posetioca koji tokom leta dođu i obiđu Knjaževac. Ovaj termalni izvor i njegovo lekovito svojstvo poznata su još iz perioda Rimljana. Tako da sad na ovoj lokaciji gde se nalazimo, tu postoji jedno prirodno jezero u kome je temperatura vode oko 28 stepeni. S ovom vodom iz izvorišta Rgoška banjica napaja se sportsko-rekreativni kompleks banjica koji se nalazi u blizini. Inače, sama Rgoška banjica je udaljena oko 5 km od Knjaževca u pravcu Niša. Bazen, odnosno sportsko-rekreativni kompleks, sastoji se iz bazena olimpijskih razmera, iz dečijeg mini akva parka, sportskih terena namenjenih različitim sportovima, restorana i u svojoj ponudi ima još i saunu i termalno kupatilo.
Usluge bazena mogu se koristiti i u zimskim i u letnjim mesecima, zato što je on tokom zime pokriven i treba napomenuti da je on, kažemo, toplom vezom povezan sa slučionicama i restoratorskim delom. Znam da su u ovom bazenu vežbali mnogi plivački klubovi i reprezentacije, zatim Milorad Čavić, Nađa Higl. Bilo je dosta klubova i u prošlom periodu, evo i u ovom, i čak i zimi i leti. Čak imamo i inostrane klubove iz Makedonije, bila je tu i reprezentacija Grčke. Naime, voda je ovako termalna, mineralna, ima neke svoje specifičnosti, pogodne za pripreme plivača, vaterpolista, kogo želi da pliva. I sigurno je divno i kada se balon skloni, leti, deca uživaju. Tada je najatraktivnije, sezona nam je super, previše zadovoljnih ljudi, svake godine sve više ljudi van Knjaževca posećuje naš bazen. Tako da, evo, pozivamo vas, da kad bude letnja sezona, svi zajedno dođite. Mi ćemo da dođemo, ali oni će više da uživaju. Oni će više da uživaju, mi ćemo njima, evo, ja prvo da pozdravim ovakvu akciju humanitarnu. Veoma nam je drago da možemo da vas ugostimo i ja ću vama da poklonim ove sezonske karte za bazen. Tako i braće i za brata. U školi, tako je. Pa ste vi slobodni da dođete kad god želite ovde da uživate, da se kupate. Okay. Blago okay, vama. Blago vama. Knjaževčani mnogo ulažu u sportske klubove. U ovom gradu registrovano je preko 40 sportskih klubova i svi su besplatni za decu. Često ih vode i sami profesori fizičke kulture iz osnovnih škola. Doktore, ja sam toliko srećna da ovu priču o sportu u Knjaževcu završavamo na jednom posebnom mestu. Ova zgrada je bila ruina, a sada je najmodernije opremljen dijagnostički centar, mogu slobodno da kažem, u ovom delu Balkana. Radi se o Formetriku 4D Motion Labu, koji je dobijen iz projekta, u stvari mi smo napisali projekat, prošli smo tamo gde smo trebali, u pitanju Interreg IPA projekat. Odličan je za dijagnostičke, odnosno posturalne deformitete, otkrivanje posturalnih deformiteta kod dece. Pregled je veoma kratak, nekih par minuta. Kao što vidite, ovdje imamo pedogejt na kojem dete stoji. Jednostavno se kreće, aparat snima, znači posturalni zadnji deo kičme, stopala, nogu i sve ono što on, što kažu, sažvaće, izbaci, to onda mi gledamo preko softvera ovde na našem laptopu i dobijamo rezultate koji su, verujte mi, za decu veoma bitni. Moji prijatelji ove nedelje, Kristina ima 19 godina, Veljko ima 17 i treći koliko nam ima? Jovan 14. Nije kasno da se provere, sigurno. Oni jesu veliki. Nikako. Ali možemo da im proverimo mišiće sve vaše, lepe. I kičmu. Kako da ne? Kako da ne? Izmerit ćemo, onda ćemo da im preporučimo koje su vežbe koje treba da rade. Ako treba da rade vežbe. Ako treba da rade. Na kraju krajeva, ovde smo u sali korektive gimnastike, tako da mogu da dođu i kod nas da to rade. Mi ćemo da pratimo. Svakih 3 meseca ćemo da proveramo opet kičmu i da, naravno, budemo pravi i zdravi. Jer šta, sada imaju novu kuću, treba da budu zdravi, samo ćemo preventivno da vas proverimo i da zdravlje je najvažnije. Normalno. I sve ostalo, a kuću već imate za koji dan, tako da... Prema tome se sporiš. Tačno. Stara planina je skoro 5 meseci pod snegom na visini od 1100 i 1900 metara, što predstavlja dobru osnovu za zimske sportove, a u toku leta može da se uživa u šetnji, gledanju ptica, paraglajdingu, biciklizmu. Planina obiluje lekovitim biljem. Babin zub je jedan od najatraktivnijih vrhova nadmorske visine 1758 metara. Predstavlja grupu ostanjaka izgrađenih od kvarcnih peščara.
Danas na ovom vrhu postoji 13 km staza, 2 četvoroseda, 2 ski lifta i prva gondola u Srbiji. Na 1580 metara u blizini staza Konjarnik i Sunčana dolina nalaze se planinarski dom Babin zub i hotel Babin zub. Miloš, ovo je prava sreća da ja zapravo dođem sa porodicom da bi slikala lepote stare planine, a zapravo naiđem na vas, na našu skijašku reprezentaciju. Nalazimo se na mestu koje se zove plaža, jedan divan vidikovac, pogled ka Sunčanoj dolini i pogled prema Midžoru, najvišem vrhu Stare planine. Vi ste uhvatili ovo divno vreme da imate trening. Ovo je san svakog skijaša da vidimo praznu stazu. Tako je. Ne pamtim kad je bila prilika da se u aprilu mesecu trenira negde na domaćem snegu u Srbiji. Uspeli smo da okupimo skoro sve naše najbolje skijaše, čitavu reprezentaciju. Naš plan je u principu da ovo postane praksa, da kad god postoje uslovi da treniramo na domaćem terenu, da to i uradimo, bilo na početku, bilo na kraju sezone, i da dajemo priliku osim našim najboljim skijašima i reprezentativcima i onim mlađima da dođu i da osete taj timski duh i atmosferu reprezentacije, ali i ostalim trenerima koji rade sa klubskim takmičarima, da dođu da nauče nešto novo i da budemo svi zajedno jedan veliki tim. Sve sa ciljem da naši najbolji takmičari vrlo brzo budu konkurentni i na najvišem svetskom nivou. To nam je cilj i mislim da smo dosta blizu toga. Baš je lepo, stvarno. Ne mogu sa vama da pričam uobičajeno kao sa svim porodicama. Kako ste se iznenadili, pošto smo se iznenadili. Ranije, pre jedno 6 nedelja, ali evo, ajde nam ispričaj kako si njima rekao da radimo kuću. Pa, prvi put kad ste vi došli. Aha. Ništa, sve, baš, ali baš u detalje sam rekao. Kako sam sedeo dole i sve vreme kuće raje, nešto se dešava na polju, nigde ništa, kiša lije, šta je sad, rekao, šta je sad, kad odjednom svetlo, ti stojiš kiša vrano ovako, evo vrata, znači stvarno, ne jeste znam. Jeste se iznenadili vi? Ja nisam mogu da pišem to kako, mislim, ne postoje reči kako mi mogu da pišem. Vi ćete sigurno da imate, sada kada dolazite kući, lepši boravak. Da. Slažete se super, što je nevjerovatno vidim i po tome da ste kao drugari svi. Da, prvo smo drugari, pa onda posle sve ostalo. Na lokaciji Jabučko ravnište, nedaleko od gondole, od 2011. godine sa radom je počeo i hotel Stara planina. Boki, dugo nisam čula izraz muzej školstva. Ovde je bila stara škola, Deda Jovina, čuvena, a sada je muzej školstva i mesto gde se odvija još čuvenija manifestacija molitva pod Midžarom. Tako je, znači kad završimo sezonu skijanja na Staroj planini, mi se spuštamo u podnožju gde kreću manifestacije koje su bitan segment naše turističke ponude. Jedna od najznačajnijih svakako je molitva pod Midžorom, zahvaljujući koje je turistička organizacija od 2014. postao izuzetna destinacija Evrope. Miko, Miko, odi, Miko, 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 odi, Mika, Mika, odi, Miko. Ne smo, ne, svak iz strana. A kako ih zovete tu se? Tako ona navikla, ja kad ju tako pomamim, ona odmah dođe, ali sad od vas neće ona. Pa plaše se, normalno. A ja na gore, na Staru planinu, gore na Kozarnicu leti živim. Kad ja pomamim, ja na kilometar i se javljam na njih. I one se vrate. Koja je to vrsta ovaca ovde na Staroj planini? Pa stare ove svrličke, polusvrličke su.
Polusvrljiška, polustaroplaninska. Da, da, one su mekše i one ne možu ovde da podnose. I trava je druga ovde, paša, a i drugo, vazduh je ladniji. Zimi, leti, ajde, da, ali zimi, znaš koliko ovde je ladno zimi. Bakanaco, sigurno jedno od mojih omiljenih jela je cicvara i belmuš. Cicvara je samo brašno i... I kajmak i malo sira, yes. Tako je. A ovo je yes. Samo sir. E sad, kažite mi koji je to sir? To je mladi sir koji si ja ovaj stavim. To je ovaj mladi sir? Jeste, stavim kravlji. Dobro. Stavim na vatru, sipem malo vodu dok se zatopi sir. Dobro. I onda samo neprestano mešaš. Kad se stopi, evo, napravi se na mleko, da. Stavljam brašno i opet neprestano mešam dok se okrene u šerpu, u tiganj, bilo šta. Aha. Na kilo sir idu samo 3-4 kašike brašno. A dobro, Bakanaco, volite našu emisiju? Ma ja volim kad ti čujem glas ovde iz kunju, odmah trčim i sjedam uz ostal. E, toliko mi je drago, sad ćete i vi da budete u našoj emisiji. I slušam te. I to mi najviše kad vidim, kad im... Uvodiš od sobu do sobu, koliko puti ja sluze brišem, reko čestiti su si ljudi, sretni su. Jeste. Gledaju kakvu kućicu jeste. Ulaze. I sad će Martin da nam bude srećen i njegova deca. E pa, onoliko. E dobro, kako počinjemo da jedemo? Počinjemo od slatkog. Tako je, to možda nije slatko, tipično. Slatko, dobrodošlice, jeste, da. Jeste, od slatko se slatko počinje. U našoj saloni je da ne došel da ne proba i da ne kusne slatko. Ali kad probaš da mi kažeš od čega. Ako pogodiš, dobiješ još dva komada. More, teglu ćeš da ju daš. I teglu, čuje da de mi teglu, aj. Nikad ne bi pogodila. Nikad, za... Ali moram da priznam da sam čula. Za deza, jao, ka zašeli ti. Pa eto. Slatko od paradajza. Ali ovo u životu ne bi pogodila. Ne, videla sam da mi je neobično jer ima puno semenki unutra. Pa svi za to i kažu smokve. Reko, kakve vi smokve našli u vrb babin zub, ono se neće ni repljanka sliva rodi, a mani smokva. I šta imamo sve? Naravno. Belmuž, kiselo mleko, to smo videli da pravimo, paprike. Ovoj se rodilo ovde, ovoj se rodilo, ovoj se sve rodilo u selo. Nema ništa iz grad donešeno. Znači, poenta je sledeća. Vi više ne radite kuće nego objekte za životinje. Da, gotovo. Kao što vidim, ovo stvarno jeste, neko reče malo čas, kao apartman u Grčkoj, o stvarno. Ne, to je vila, samo ne znamo kako da je nazovem. Pa mogli bi da i damo neko ime. Ostavili smo to za tebe. Ajde, smislit ću. Ajde, nema filozofije, ajde da vidimo jel pašu. Anđelkovićima sada, s obzirom da imaju veliku kuću na dva sprata, šaljemo dva televizora ovog puta. Tako je, za svaki sprat po jedan. Za svaki sprat po jedan. Imaćemo nekoliko puta te akcije da šaljemo dva televizora, yes. Pa ćemo o tome posebno da pričamo. Tako je.
Milene, znamo da Knjaževac sa svojom okolinom, odnosno teritorija opštine Knjaževac, ima izuzetno bogatu zemlju. Interesuje me šta ste vi uradili, a znam da ste radili mnogo da stimulišete ljude i poljoprivrednike da sade voće. Tako je, opština Knjaževac je jedna od najvećih opština u Srbiji. 1200 kvadratnih kilometara je teritorija naše opštine. I dobar procenat tog zemljišta je poljoprivredno upotrebljivo zemljište. Nažalost, u prethodnim decenijama to je zemljište koje je bilo u priličnoj meri zapušteno. Mi smo prepoznali to kao neki naš resurs i prepoznali smo interes naših sugrađana da se bave poljoprivredom. I onda smo počeli da subvencionišemo naše individualne poljoprivredne proizvođače. Do juče za proložene njive sada su postale lepi voćnjaci i naš interes da mlade ljude uposlimo u onom šta je njihova dedovina. Na njihova imanja po selima, više od 2 miliona evra smo u prethodnih nekoliko godina podelili subvencije našim poljoprivrednim proizvođačima. Rezultati toga su poznati u celoj Srbiji. Zahvaljujući takvim investicijama, gde god pogledate na teritoriji opštine Knjaževac, možete da vidite novo zasađene voćnjake, možete da vidite uređene površine i nešto što će, ja sam siguran, biti nova fabrika i nova razvojna šansa Knjaževca kao opštine. Je li to između ostalog način da se stanovništvo zadrži na lokalu? Svakako da jeste. Prvo je to i motiv bio da ono što su nekada bile fabrike u opštini Knjaževac, koja je bila industrijski jako jaka, da nove fabrike budu naše stare njive. Do juče zapuštene, sada su one postale fabrike koje zapošljavaju i hrane Knjaževčane na jedan lep i isplativ način jer rade svoj na svome. Toliko ste nas obradovali ovog puta, nisam očekivala, pravo da vam kažem, koš i košarkaška lopta, to moramo da smislimo gde ćemo da montiramo sada. Sad ću ja da imam novi zadatak za moje majstore i taman je uzrast takav da mogu da već zaigraju basket, sad smo im napravili lep teren ovde. Meni nije jasno, jel sada ovo umačem u to? Da, da, da. Tako žutu stranu? Tako sam smislio, da, da, žutu stranu, samo da vidimo kako ide. E sad, pošto ti idu cvetovi, to si ti kriv. Inspiriso si ga. Sad ćemo abstrakciju neku nešto. Nema ga i ovoj abstrakcije. Znači ovako ćemo u krug da idemo. Da, 3, 4, 5 zavisi. Dobro. I možemo da napravimo 2-3 nijanse boje. A da sve ide na crveno jer ti treba crveno u kući. Tako je, ja sam uzeo bukvalno toner koji smo krećeli zid. Samo da te pitam, kako ja 2-3 cvete, vidi koliko je to mali cvet, kako 2-3? Kako misliš 2-3? Pa 2-3 u ovom boji, pa 2-3 u tamnijoj, svetlijoj. Dobra, ajde. Naša nova kuća. Vaša nova kuća. Ne možemo sada da očekujemo od vas da se pravite potpuno iznenađeni kada vrlo dobro znate kako je ona izgledala. Ali jesmo. Ne znamo unutra. Ali baš jesmo. Ali ne znamo unutra. Ali dobro, evo prednja strana, vidite. Izvolite u kuću. Ajde, namlađimo sve tašte. Jedan lep novi život da ovako uživate. Ajde, prvo vas dvoje. Ajde, ajde. Ajmo, drugari. Kako je lijepo. Wow. Jaaa.
Lepa boja na parketu. Mnogo lepa boja parketa. Sve super. Vidjet ćete kako se uklapa u celu kuću. Izvolite. Jer ovo moja soba. Ne. Šalim se. To je soba za brata. Dobro. Za super. Brata i za majku. Super. Vam se sviđa sobica? Naravno, svašta. Super. Super. Idemo dalje. Iznenađeni idemo. E pa, baš smo sreći. I previše. Treba se zahvalimo i majstorima i svima, svaka čast. Polako da vidite celu kuću, pa onda... Pa na kraj. Ne, ali stvarno kvalitetno urađe. Jeste, jeste. Wow. Aha. Ima mašina za pranje. Ima šine, sve ima. Ovo nismo mogli da menjamo. Normalno je bilo da tu gde vam je bilo kupatilo namenjeno, da tu i napravimo zbog mokrog čvora, znate i sami, ali evo, nadam se da vam se sviđa. Najzad. Najzad. Eto. Najzad, majke. Zbog njih najviše. Wow. Au, ljudi. Kujna. Iz DIS-a imate i poklon ček na 30.000 dinara. Dakle, hvala. Oni će vama da se jave, hvala. Vi ste upisani u njihov sistem. Tako da, hvala. Kad god se budete njima javili, možete robu u vrednosti 30.000 dinara da podignete. Hvala. Da. Hvala. Eto. I lepa kuhinica. Baš je lepa. Jao, da će da vidiš. A? Mi smo zamišljali da ovo bude neki dnevni boravak, gde možete možda vi da spavate sa najmlađim sinom ili kako kada bude on dolazio, da. Ili ćete vi tatu da oterate dole kod čiče. I on spava sa mnom kad je... Pa ćete vi biti gore, a stariji dole, to ćete već sami da se dogovorite i da uživate. Šta imamo ovde da vam kažem? Da vam poklonimo dodatnih 25.000 dinara i da znate da vam je kuća osigurana. To znate šta znači, znači da, osigurana da. Je kuća. Imaš još jednu sobicu koja možda bude gostinska. To je neki mir da imate za vas. Da. Ne daj Bože, posvađate se, pošto se nikada ne svađate. I kažeš, ne. Idem ja u svoj kutak, neću nikoga Doviđenja, da vidim. Neću više da... Zatvaram Ćao. Se. Ćao. Do sutra ujutru. Do sutra ujutru. Tako je. Wow, pa super. Sad ovako, a onda ovde... Eja. Veća soba za vas. Znate šta, ovaj gornji sprat jeste stvarno iznenađenje. Potpuno je drugačiji zato što ništa nije bilo. Ne. Nije bilo ni prozora, ni vrata. Drago mi je da vam se sviđa i samo mi kažite li smo uspeli sve da smestimo. Naravno. Jes. Sve u redu. Znači da se dogovorite gde će ko da bude. Naravno. Da. Pa da. Kasnije. I šta ćete da radite? Danas pa slavlje. Danas je od jutra slavlje. Jel' tako? Da. Došli sad da vam dođu gosti. Da, došli su ljudi tu. Gosti, komšije, prijatelji, sela i... Dobro. Pa ćemo sad lepo da sednemo svi zajedno. Imate lep praznik u susreti lepom velikom prazniku sada da uživate zajedno i nov život. To mi je drago. Jedva čekam da se vidimo za neko vreme da mi kažete kako vam. Daj Bože, stalno, kad god dođete. Super. To smo mi uvek. Ova kuća bogata. Cile! Cile! Kuc, kuc! Dobar dan. Da ti lepo. Ćao. Opšaša, opšaša. Ćao. Opšaša, Janaša. Dobro jutro, domaćine, stižu ti prijatelji. Dovodimo ti majstore, donosimo alat, materijal. Dovozimo mehanizaciju, mijenjamo bravariju, stolariju, namještaj. Uvodimo kanalizaciju, električnu instalaciju, komplet novu bijelu tehniku. Na kraju ti stavljamo termo i hidroizolaciju. Sređujemo baštu, stavljamo plastenik, maksimalno ti unapredimo situaciju. Program koji ste gledali sadržao je plasiranje proizvoda.